Опа. Опа. Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Pogledajte gdje smo, opet smo na okruglici. Znači, premio sam tamo sve, već samo trebam da zabacim, samo da uvedemo klip, ljudi. Znači, opet mi se došao bajsen, evo ga šator, ako bude bio potreba. Tu je sve, znači, evo ga kukuruz od prošle godine, kiseo, znači na njega se javljao, na kiseo kukuruz, ubuđao, smrdi, ne daj Bož da pomirišite, ali na to se Šaran samo javio. I sad ću vam pokazati kakvi su mamci. Evo, kukuruz dlaka. Kukuruz dlaka, dva zrna. I ovo sam ja opet nešto eksperimentisao, ovo je samo žito. Znači, ovo je kao nokla od žita, nema kukuruza. Mislim, ne znam da li se to zove nokla od žita. Sljedeći, tamiška dlaka, jedno zrno. I opet na olovo ovo. Ovo je zadnji, dlaka, dva zrna kukuruza. Ovo sam ja sve pravio sisteme i to, tako da sad kreće zabacivanje. A vi lajkujte klip, uživajte u klipu, video sam da vam se svidio prošli video, ovaj video neće biti toliko dugačak, ali ja se nadam da će biti ulov u ovom videu, tako da upalite lajk, vidimo se posle, ćao. Ljudi, zabacujemo prvi štap. Ljudi, zabacujemo drugi štap, tamiška dlaka. Treći štap, isto dlaka, dva zrna kukuruza. I to je to ljudi, ostanite u klipu do kraja, uživajte u ostatku videa. A ja vam se javljam posle ako bude bilo nešto. Ćao, pozdrav od najjače. Ljudi, o, izgubio sam ribu. Opa, ovdje je nešto veće. Opa, ljudi, tu je nešto. Sob. Ljudi, opet kines favorit. Kines favorit, vidite slomče. Evo ga, slomče. Opa, sad ćemo da ga pustimo. Trza mi Šaran sad, malo pre. Evo ga. Evo ga, slomče. Opa, pogledajte ovo, rak. Pogledajte raka, ljudi, guta sve živo što stigne. I evo ga, gledaj, puštamo ga. Puštamo ga, evo. Odlazi, odlazi. Ćao. Ja ga nećemo ljubim, on nije Šaran i to je to, vidimo se posle. Ćao. Ljudi, evo ga još jedan ulov. Evo ga, pogledaj ga. Opa. Baba se javila na tamiškoj dlaci. Jedno zrno kukuruza, tamiška dlaka, javila se babuška. Tako da, ne gubimo vremena, bit će još ulova, radi riba. Vidite, ovo se izvršavalo sve za pola sata. To je to, ćao, vidimo se. Evo ljudi, vadimo. Pogledajte ovo. Znači, ne mogu da verujem. Deverikica na tamiškoj dlaci. Udrila je deverika na tamišku dlaku. Ljudi, ja ne verujem što se dešava. Ovo prvi put vidim. Znači, da deverika udara na tamišku dlaku. Evo, ubacujemo, boš. Ćao. Ljudi, tu je nešto. Opa, opa, udara mala, evo. A kad dođe u plićak, uvijek krene od udara. Kad dođe u plićak, uvijek krene od udara. Tamo kada je vučen, ne udara uopšte. Nego tek kad dođe u plićak. Tako da ljudi, evo vidjeli ste, radi lepo riba. Ono, već sam se napecao, imam 3 komada. To je to, čekamo šaksa. Šaks je naš cilj, šaks. Jedan od 10-15 kila. Zapamtite šta je Dula Nađa rekao, mora da udari. Mora da udari, čekamo ga na 6 apova. Tako da, vidimo se posle. Ovo je neka veća, ljudi, čim ono, opa, opa. Vuče, vuče. Ne znam šta je ljudi, ali vuče, ja. Ne znam, opa, vidite kinez što radi. A, šta je već. A nije, uvatio se za strane, pa je bilo. Vidite gde sam ja nju uvatio na kontru. Zato je i bilo teško. Upeco sam je ovdje, tako da vidimo se posle, nećemo da gubimo vremena, evo da, hoćemo da gađamo koš. Evo, promašio sam, otišla. Promašio sam, ali nema veze, idemo dalje. Imala je sreće, izvukla se. Tako da gledajte zračivanje ovo. Ništa više, ništa više. Tako, samo i ovako. Vidimo se, ćao. Opa.
ste videli ovo? Ode belo. Javlja se na jedno zrno tamiška dlaka. Imao sam jedan udarac na ovog. Promašio sam ga, prerano sam povukao, nisam ga pustio. A tu su dva kukuruza na dlaci. Nije tamiška dlaka, nego dva kukuruza na dlaci. Tu je bio 100% šaran, ljudi. Ali šta se radi? Vidimo se posle. Evo ga, jedan ulov, ljudi. Baba. Babuška. Ja ne mogu da verujem. Čekamo šarana, ljudi, ali babuška se javlja kao luda. Evo, pogledajte. Ja sam imali se još jednu priliku da vidite vađenje. Ribe. Nadamo se da će udariti šaks. Na to čekamo. I na to se javlja. To je to. Ubacujemo. I vidimo se posle. Ljudi, evo, pecamo i čekamo udarac. I evo, prolazi kanister. Pogledajte koliko kanister. Može da stane 30 litri nafte. Pogledajte, znači zagađaju, bacaju. Gde god stignu. Strašno. Šta se dešava danas? Čekamo još udarac. Nema ništa. Promenili smo mamce i ne dešava se ništa. Takav je dan. Evo na šećerac. Sad vidimo šta je. Sit, sića neka, opa, ovo je zabuka. Sića neka, opa, opa. Ajde, kine šta radi, vidi to, vidi to, samo vidite vrh. Opa. A sam je provozio. Stavljamo šećerac opet i zabacujemo. Evo, pogledajte, prelepa, prelepa, bijela. Opa. To je to. Ovo je sve za šarano, čekaj. Ovdje je bio udarac, ljudi, povuklo je i pustilo i opet i ja odmah pustim i izgubim ga. Nisam ga ni osjetio nudici, zašto sam se zvezno, prerano sam povukao. To je to, sad opet stavim se šećerac pa basam. A vi ostanite, uživajte do kraja klipa, čao. Ljudi, ljudi moji, evo još jedna riba na kinezu. O, evo i grana i riba. O, jao, bolje da nisam pogledao. Bandar, ovo je dobro znak, ljudi. Kad se javi bandar, onda se javi i šaran. Tako i juče bilo. Ali juče su odmah krenuli da radu bandari. Pa je onda udario šaran, a sada, evo. Javio se bandar, znači sad će šaks. Sad će šaks, ljudi, to je neka moja matematika. Vidjet ćemo u nastavku klipa. Ako ne bude bilo, onda sam se ispalio. Ako bude bilo, onda duo menadžer zna šta radi. To je to. Vidimo se. Ljudi udara, ljudi udara. Opet Kinez, ljudi. Pa, ovaj Kinez je favorit. A, o, bože. Svergla. Nije, somče. Evo ljudi, pogledajte ovo, malo somče. Zamislite, ovo stvorenje može da naraste do 200 kg. Pa vi vidite. Ovo malo stvorenje može da naraste do 200 kg. To je stvarno, znači, zapanjujuće. To je to, dođite vamo da ga pustimo. Evo, idemo. Ajde, idite. Usuva ti jedan od 100 kg. Na Kineza. Ljudi, kad bi na njega palio 100 kg, ja mislim da bi ga prepolovio na 10 djela. Ne bi ostalo ni udica, ni olovo, ni mišinjica, od njega ostalo bi samo lepo uspomen, to je snimak. Vidimo se, nema ništa novo, znači menjam glistu i zabacujem opet. Pa ću ga zabaciti na šećerac malo. Ćao. Udrio na šećerac, bro. Palio? Hajde. To je to. Al beži, brate mi. Tu je neko blizu. Evo ga, ide, ide, gledaj, opa. Opa. A, ja! Ne, sine! Ne popuštaj ga. Pa nisam ga popustio. Evo ga, videli ste, otkačio se šaran. To je to. Ljudi, eto, vidjeli ste, ja se nadam da se vidjelo na snimku kako smo izgubili šarana, znači vidjeli ste kako je udario opet na ovog Kineza, tako da otkačio mi se, šta da radim, nisam uspio da ga izvučem, vidjeli ste ga u plićaku. Potrudit ćemo se da ostanemo duveče, iako komarci grizu. Vi opalite po lajku, znači vidio sam da je izgrmeo ovaj video u prošlom klipu, tako da opalite svi lajk da probamo da ponovimo reprizu. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, evo vidite, pada mrak, znači nema ništa, štapovi su i dalje zabačeni, sad ću krenuti još malo da ih pakujem. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video, lajkujte klip, da izgrmi, da probamo da pređemo lajkove sa prošlog klipa. Jeste kraći ovaj video, ali u onom klipu sam snimao 5 dana, tako da tamo je bilo više materijala za snimak. Ako ste uživali u videu,
lajkujte klip, pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu, dušanđorić.d8. A mi se vidimo u sljedećem klipu, voli vas vaš menadžer, a do sljedećeg vidjenja, ćao!